Dobar dan, dragi gledoci. Danas vas vodimo u iriško selo Mala Remeta, gde se na južnim obroncima Fruške gore na površini od 2 hektara prostire turistički objekat Fruškogorska lugarnica. Zahvaljujući igralištu i mini ergeli Shetland ponija, ovo mesto pravi je izbor za sve koji su željni kvalitetnog porodičnog odmora. Putnici namernici u lugarnicu dolaze kako bi uživali u živopisnim krajolicima seoskog ambijenta, uz dobru hranu i smeštaj koji odiše toplinom. Ne zaobilaze ni holivudske zvezde. Bukvalno, lepše od Pariza. Svim posetiocima Fruškogorske lugarnice zagarantovani su mir i tišina, s obzirom na to da je ovaj lokalitet skriven u selu sa stotinak stanovnika. Mala Remeta, jedno od najmanjih sela u Sremu, nalazi se na 11 km od Rume, 15 km od Sremske Mitrovice i 27 km od Novog Sada. Od Beograda je udaljena 73 km, a stiže se za oko sat vremena. Iz prestonice Srbije najlakše se dolazi kada se sa autoputa E70 isključite za Rumu. Ako koristite Google Maps, važno je da ukucate Mala Remeta, a ne Fruškogorska lugarnica, jer navigacija može da vas odvede na Iriški venac, gde se nalazi restoran Lugarnica, koji je u vlasništvu iste porodice. Oni koji se oslanjaju samo na putokaze, treba da prate smernice za Malu Remetu i Jazak. Nemojte se pokolebati zbog puta koji će se, kako se budete približavali Fruškogorskoj lugarnici, sužavati i pogoršavati. Jer, verujte, čim kročite na imanje, ostaćete zapanjeni pred lepotom koja se krije u ovom kutku za odmor. Svojim izgledom Fruškogorska lugarnica drastično odskače od okolnih mahom zapuštenih objekata. Već na samoj kapiji osetili smo da ovo mesto odiše dobrom energijom, zašto je većinski zaslužna njegova šarmantna, ljubazna i vrlo pronicljiva vlasnica, Ljiljana Duduković-Jovanović. Dobar dan, dobrodošli u lugarnicu u Maloj Remeti, takozvanu Fruškogorsku lugarnicu. S osmehom na licu, Ljiljana nam je pokazala imanje, koje je kupljeno pre 7 godina s namerom da služi kao vikendica njenoj porodici. Evo, došli ste u to naše porodično imanje, Lugarnica u Maloj Remeti, takozvana Fruškogorska lugarnica, kao što sam rekla. Šest ari je bio početak naše porodične priče, jer imamo još jedan restoran na Iriškom vencu, Ruma Novi Sad, i odatle je sve poteklo. Ovo malo imanje smo uzeli da bi se porodično imali odmoriti od našeg prvog restorana. I ja sam pre 18 godina prvi put obilazeći manastire došla u ovo lepo selo gde ima 52 kuće, stotinjak ljudi koji žive u selu. Upoznala sam mati Rafailu koja sad ima 86 godina i sestru Efrosiniju, tad je bila još jedna monahinja živa, sad se upokojila. I nekako privukla me ta njihova dobrota, ljubav, pozitivna energija i počela sam da dolazim u manastir, da dolazim i poželjela sam nešto da imam svoje. I pre 7 godina smo ja i suprug kupili malo imanje za malu vikendicu i nekako je počelo spontano, ja kažem da je to blagoslov od Boga i dar, upravo što smo prijatelji sa manastirom, da se širimo. U Fruškogorskoj lugarnici gostima su na raspolaganju sobe različitih veličina. Tako će se parovi lako smestiti u dvokrevetnim sobama, a porodice s decom u trokrevetnim i četvorokrevetnim sobama ili u dupleksima. Dupleksi su pogodni i za one koji dolaze u većoj grupi, jer u nekim od njih ima čak 5 ili 7 ležajeva.
to je nešto što sam ja želela, da ne ide na etno, a da ide na nešto moderno. I ovde sam svu tu moju ljubav i misiju iskazala. Što se tiče kreveta, sve su prirodni materijali, pamuk, tako da, evo, kao što vidite, kod nas je isključivo kao u hotelu. Iako svaka soba ima svoje kupatilo, garderober i Wi-Fi, postoji mala razlika u njihovoj opremljenosti. Ona je odraz same činjenice da su smeštajni kapaciteti podeljeni u dva dela. Tako gosti samo u novijem delu mogu da gledaju televiziju, dok u onom koji je prvobitno izgrađen, vreme mogu da provedu čitajući knjige, koje su uredno poređene na policama. Ovo je deo koji je pravljen prvi, ručno, porodično, sa mnogo ljubavi i entuzijazma, da će ovo da bude odmor, da ćemo da imamo malo životinjice, da ćemo da uživamo i eto, pretvorio se u biznis. Ovo su dupleksi, postoji još jedna soba, to je baš za porodice. Inače, ceo koncept nam je isključivo porodičan. Sobe koje imaju krevete za mamu i tatu, za decu, a opet da roditelji imaju komfor, ima dve sobe, kupatila, svaka soba nam ima kupatilo. Ljiljana nam je pokazala još jedan dupleks, a mi nismo mogli da se opredelimo koji nam je lepši i interesantniji. Ovo nam je isto jedan dupleks koji smo sada dovršili još sa ovom sobom. Porodičan, takođe bračni ležaj, sa troje dece najidealniji, kupatilo, baš onako jedan komfor pravi. Porodičan, da, porodice koje dođu požele da nam se vrate i ostanu dan duže. Prenoćište s doručkom obično košta 1900 dinara, ali cena varira. U zavisnosti koliko porodice imaju dece, ali kreće se od 1600 dinara pa nadalje. Obično ide prenoćište sa doručkom 1900 dinara, to nam je neka opcionalna cena. Deca malo ne plaćaju, ako je više, onda i mi volimo malo da suvenišemo, pa i koje starije dete dobije gratis. Trudimo se, ko nam se vrati više puta, da uvek damo jedno prenoćište, jednostavno da budu prijatelji kuće. Ljiljana nam je otkrila i da je jedan srpski glumac zaslužan za to što neke slike krase ove prostorije. Ove dve fotografije kod nas inače držimo često kolonije. Konstantin od Srema, čovek iz Vrdnika i jako volimo da sarađujemo sa njim. Ali ove dve slike imaju posebnu značaj za nas, jer kad smo ovo uzeli i kažem napravili, naš komšija, inače i od mog oca prijatelj, ne spominjem ga, ovo je prva emisija da ću da ga spomenem, Aleksandar Berček je došao i poklonio je ove dve fotografije i stajaće to, imaju onako značaj neki prijateljski za nas. U Fruškogorskoj lugarnici sve je izgrađeno od prirodnih materijala. Dominiraju drvo i kamen. Ovo drvo i ovaj apartman su specifični, jer kad smo počeli da gradimo, misao je bila da uživamo u njemu i iz sela ljudi su pritekli u pomoć i ovo drvo sam dobila od jednog našeg meštanina. To je stara trešnja, još od njegovog oca. Kaže da je stara negde preko 80 godina, ima svoje godove i jako mi je draga i volim da ljude najviše smeštam ovde, jer čini mi se da je ta neka energija najpozitivnija u ovom prvobitnom delu. Imanje je pet friendly. Ljubitelja životinja posebno će obradovati činjenica da mogu da povedu kućne ljubimce. Kompleksom dominira restoran, koji je podeljen na pušački i nepušački deo, kako bi svi gosti mogli da uživaju u mirisu i ukusu hrane. Specijalitet kuće nam je divljač, to nam je osnovno i po tom smo prepoznatljivi kako u
Srbiji, tako i preko naših granica. Imamo špikovani srneći but koji se špikuje belom, crvenom, zeleni, kiselim krastavčićima, slaninicom i ide preko sos od pečuraka, kobasice od divljači takođe, jelenska divljač i divlja svinja. One se dime, prave se po našoj recepturi i peku se na roštilju. Najveća zvezda našeg objekta i jelovnika je paprikaš ili gulaš, zavisi kako ga ko zove. Jelenska divljač i divlja svinja služi se sa domaćim rezancima i uz to ide najbolje kiseli kupus. Oni koji poštuju hrono i vegetarijansku ishranu nemaju razloga za brigu, jer iza njih uvijek ima nešto u kuhinji. Mi smo, ipak, zamolili kuvara da nam pokaže kako sprema pikantan gulaš od divljači sa rezancima. Pošto Fruška Gora, nacionalni park, naš restoran se nalazi u sklopu nacionalnog parka, koji dalje obiluje divljači, tako da je divljač uglavnom domać iz našeg regiona, što bi rekli. Za paprikaš od divljači, ukratko ću vam par crta reći, potrebno je meso divljače koje mi najčešće kombinujemo više vrsta. Začina biber, tucana paprika, mleveni beli luk, paradajz pire. E sad, način spremanja, svako ima svoju, što bi rekli, priču. Trudimo se i naši gosti su uglavnom zadovoljni i sa kvalitetom i sa ukusom našeg i sa pikantnošću našeg paprikaša. Dajemo ga uglavnom uz testo, domaće testo koje dobijamo iz obližnjeg mlina. Po želji gostiju nekad dajemo i krompir slani ili pire krompir i to je u suštini neka naša priča tiče paprikaš od divljači. Ujedno imamo i kobasice od divljači i špikovan jelenski but ili špikovan but divlje svinje, zavisnosti kako je koje doba godine i kako do divljači dolazimo. I mada je jelovnik raznovrstan, on nije obiman. Hrana je tradicionalna i mahom vezana za fruškogorsko podneblje. Za njen izvanredan ukus zaslužne su Predragove male kulinarske tajne, koje će ekskluzivno otkriti samo za nas i vas. Jelovnik nam nije preširok, ali je uglavnom tradicionalan i ne odstupa mnogo od podneblja i sredine uopšte koje se nalazimo. Pa pored začina, ja nekad koristim malo i crnu čokoladu, ali neću svoje šefice da kažem, da mi ne bi zamerila i tako. Uglavnom za paprikaš i za pripremu sosa za divljač koji se koristi. Uzimam dosta povrća, pa zajedno s mesom to dinstamo, na kraju dolazi do pasiranja i onda se tu nijanse čiče sosa da se doteruje, ali nekad ja to prećutim. Vino normalno uvek stavljam u paprikaš. Isto domaće, fruškogorsko, tu imamo saradnju sa obližnim podrumom vina, tako da... Specijalitete je najbolje zaliti nekim dobrim vinom ili domaćom rakijom, koji se čuvaju u kačari. U pitanju su vina koje datiraju od 2003. do 2016. godine. Na taj način domaćini osjećaju da svoje uspomene dele sa gostima. E, pošto smo ovde u kačari, fruškogorska vina, nalazimo se na južnim padinama Fruške Gore, sa našeg imanja se vidi Majevica, Cer, Gučevo, Avalski toranj. Mi smo na najvišem tačci Fruške Gore, samim tim obilujemo jako lepim vinima, vinarijama, uspešnim vinskim putem, gde možete da degustirate i ovde kod nas u ovom našem malom carstvu. Tako da sad ćemo da degustiramo jednog mačka iz Mačkove vinarije. Inače, vino Svatovac, jako lepo i slaže se uz divljač. Pored Mačkovog podruma, u Kačari su mesto našli proizvodi vinarija Deurić i Kovačević. Izbor pića gosti najčešće podređuju obroku. Zavisi od jela, od njihove potražnje, ko šta voli. Imamo crveni talas, beli talas Deurićev, Svatovac, Mačkov, Orfelin, Kovačević i neka vina koja su malo više ranga, koja dobri poznavaoci traže. U okviru kompleksa nalazi se i letnja bašta, kako bi gosti mogli da u obroku uživaju okruženi zelenilom.
Ali da ne bi zaradili više kilograma, preporučljivo je da iskoriste neki od brojnih sadržaja koji su im na raspolaganju. Sadržaji su najbitniji u suštini u ovako malom ruralnom delu. Nudimo ergelu konja, imamo mini poni Shetland konje, šetnju za decu igrališta, voćnjak gde gosti zavisi u koje doba godine mogu da beru voće, nose kući, voće se ne prska. Desi se nekad da ujutru uz neku jutarnju kafu gosti kažu da u našem proplanku, našem imanju spuste se srne, one pasu. To je prizor ipak koji je netaknute prirode i južnih padina, najsunčanije padine Fruške gore ovog podneblja. Tako da, to su neki sadržaj. Sad zavisi, ako dođu seminari, team buildingsi i po potražnji gostiju, može safari Fruškom gorom, obilazak vinarija, manastira, pešačenje, u zavisnosti od potražnje. Jer objekat kao objekat, da bi opstao, mora da ima što više sadržaja. Fizička aktivnost obezbeđena je i za decu, koja se najradije zabavljaju na igralištu. Dečije igralište je važno kao i svim roditeljima kad dođu upravo u prirodu, da i oni malo odahnu, da deca imaju gde da se igraju, da se roditelji opuste i još smo u izgradnji, još pravimo dečijih sadržaja, ali mogu da vam kažem da i odrasli znaju dobro da hedonistički iskoriste ove naše ljuljaške, klackalice, tako da ima i male dece, a i velikih koji su prosto ovde našli neki kutak odmora i relaksa. Gosti su više nego zadovoljni uslugom i sadržajima u Fruškogorskoj lugarnici. Nama je ovde sjajno, ovo je već drugi put da dolazim, ovaj put smo poveli i svu decu, ovde je baš raj za decu, ima konjića, ima kučića, ima livada gde mogu da trče, ljuljaške, sve, jeli? Tako da nama je ovde fenomenalno i baš mislim da je za decu živo. I bazen! Ići ćemo i na bazen tamo u Vrdnik. Tako da imamo velike planove. I ovde je ovaj prelepi manastir u okolini i vinarija i nama je ovde stvarno fantastično. I livada! I livada. Jel se vama sviđa ovde? Odlično! Sanja je s porodicom i prijateljima prvi put u Fruškogorskoj lugarnici bila pre 3 godine i izgleda da se rado vraća na ovo imanje. Hrana je sjajna. Baš imaju dobru hranu, restoran je odličan, tako da ovo je prvi put da ne razmišljamo o tome da uzimamo apartman gde ćemo da kuvamo za decu. Na pitanje da li će i treći put doći, odgovara. Naravno, prvom prilikom. Ovde je super u svim godišnjim dobima. I njeni mališani su više nego srećni. Je li tebi lepo ovde? Jest. Osećaju opuštenosti i napunjenih baterija doprinosi povoljna ruža vetrova, zbog koje se Mala Remeta smatra mestom pogodnim za ublažavanje problema sa štitnom žlezdom, kao i kardiovaskularnih i disajnih tegoba. A tek pogled sa ovog mesta, tokom vedrih dana, dopire sve do Cera, Gučeva, Avale Javalskog tornja, pa čak i Majevice u Republici Srpskoj. Prosto neverovatno. Da, ovo je i srž ovog mesta. Ovo je lepota prirode, netaknute. Ovde imamo malu mini ergelu konja. To je upravo kad smo kupili objekat. Ja sam za rođendan dobila kobilu i dobila sam ždrebe. Kobila je bila ždrebna i oždrebila nam je Batu. Tako da sad imamo Zvezdanu, Batu i Seku. Upravo je ovaj fascinantan prizor jedan od razloga zbog kojeg je Ljiljanina porodica odlučila da kupi imanje. Imala sam sreće u stvari, to opet kažem, to je neki božiji put da svi ti ljudi koji su imali ovde placeve, da su pristali da prodaju. U stvari ja smatram da treba imati viziju i sa vizijom se može sve. Porodica ju je podržala, a Ljiljana se sada nada da će njena 16-godišnja kćerka nastaviti ovaj posao. Zna se, na mladima sve dostaje. Pa zbog nje sve ovo i radimo, jer ovo je veliko, tako da nadam se da hoće. Ljiljanina velika ljubav prema životinjama i selu potiče još iz detinjstva. Ja sam rođena u seljačkoj kući,
U Rumi, moji baka i deka sa mamine strane su bili seljaci. Imali su krave, konje, baba je bila celog života mlekarica. Imali su vinograde, imali su nadničare koji su dolazili. Deda je bio vredan, baka je bila vredna i ja sam kod njih i odrasla. Tako da, kad su se oni upokojili, ja sam uvek nekako maštala i odlazila kod prijatelja koji su sa sela i uvek sam ulazila kod njih u štale. Znala sam, znači ja znam da muzem krave, da ovce jagnjim. To su me sve baka i deka naučili. Prosto sam sa njima odrasla i to je ta ljubav. Ja sam ovde našla mir i sreću. Sada na imanju ima svoja 4 konja, 2 pastuva i 2 kobile. Seka, Zvezdana, Bata i Lugi su poni Šetlandi. Mada slatki i druželjubivi, beskompromisne su naravi i jako ljubomorni. Oni su više naši kućni ljubimci, ne dresiramo ih za neko ekstremno jahanje ili bilo šta. Oni koji baš žele, mogu da probaju da ih jašu. Ipak, Seka, Zvezdana, Bata i Lugi najviše vole da se maze sa gostima. Oni se i maze sve, znači. Samo što se tiče hrane, slatkiša i ljubomore, tu nema kompromisa. A vidite, sad je malo blato, pa su se toliko izvaljali, to im je inače gušt. Kad izađu iz štale, da se valjaju, da čiste tu svoju dlaku, jer poni Šetland, sad on raste na Šetlandu i on sad dobija dlaku koja preslači dlaku za zimu. Prema konjima, kaže, gaji posebnu ljubav. Imala sam i kad sam bila mala. Kod babi i dede, deda imao prave konje koji su bili radni, ali eto, ja sam sad dobila ove male, slatke, razmažene. Zato je i njima obezbeđen ugodan smeštaj. Štala koja je u potpunosti napravljena od drveta. Konjići i naše životinje su velika ljubav suprugova, ali ja sam tu negde gde mogu da oškrbim malo ili da počistim kod njih, ili da ih nahranim, dam vode. Sve zajedno radimo i nadam se da će mi uslišiti želju da imamo još neku vrstu životinja. Mini koze planiramo mangulice, sve što deca nemaju u gradu da mogu da vide kod nas. Da rade, da se druže, igraju. Kada je pre 18 godina Ljiljana prvi put došla u Malu Remetu, vrlo brzo vezala se za istoimeni manastir i mati Rafailu i sestru Efrosiniju. Moje postojanje je upravo zbog manastira Mala Remeta i prvi put kad sam došla ovde, to je bilo sa Širokih ledina, jedno izletište nedaleko odavde. Upoznala sam mati i tu sam i ostala. Manastir je potiče iz 13. veka. U njemu su mošti Svetog Đorđa Kratovca mučenika. Manastir slavi pokrov Svete Bogorodice 14. oktobra, tad je slava. Prema predanju, manastir je osnovao kralj Dragutin Nemanjić, koji je Sremom vladao od 1284. do 1316. Prvi put manastir se pominje 1546. godine u turskim dokumentima, ali je vrlo brzo spaljen. Obnovljen je krajem 17. veka, a kao ktitor manastirske crkve pominje se Stanko Milinković. U Drugom svetskom ratu stradali su konaki i manastirska biblioteka. U manastiru se čuvaju i mošti Svetog Đorđa Kratovca, kojeg su Turci mučili jer nije hteo da se odrekne pravoslavne vere i kasnije ga živog spalili na lomači. U manastiru smo saznali da Remeta znači pustinja. Mala Remeta je stoga mala pustinja. Ipak, ona je, kako kažu meštani, oživela otkad postoji Fruškogorska lugarnica. Ovo je malo mesto, ali jako bilo zapostavljeno. E sad, kako smo dobili restoran, lugarnicu, Deurić,
Onda smo ovo živeli malo, tako da i meni dobro mogu da prodam svoje domaće proizvode. Turisti od Savete, najbliže Ljiljanine komšinice, najčešće kupuju rakiju, liker, med, jaja i orahe. Mogu da prodam sve. Svaki dan sam ovde, to je moja kuća. Tako da, znači, svima nam je dobro. Koliko je ovaj porodični biznis doprineo razvoju sela, govori i činjenica da je Fruškogorska lugarnica privukla mnoge svetski poznate ličnosti. Iz Hollywooda, to smo sad letos imali, 12 glumaca, snimalo se na Belom kamenu ili Bešenovačkom jezeru film, tako da proveli su kod nas 3 dana. Mackenzie, Somali, bilo ih je dosta, bilo nam je jako lepo, tako da, eto, to je nešto što bih ja izdvojila gde ljudi nisu sa ovog područja. Pošto radimo to visoko lovstvo, mogu da kažem da nam dolaze predsednici kantona Nemačke, to je redovno, od prvog dana, Slovenci, Italijani, u julu mesecu imamo Frilinguje kamp, to je jezički kamp koji je jako poznat u Švajcarskoj. Odabrali su nas, jako lepo radimo. Zamolili smo je da nam otkrije i koja je omiljena uspomena iz druženja sa holivudskim zvezdama. Oni ne znaju šta je hrana iz Srbije, generalno. Kod njih je sve veštački, to sad svi znamo. I tako, kad probaju našu neku hranu, mi se potrudimo i ono što nemamo da im napravimo, neke džakonije, tako da... Naprimjer, najviše su oduševili čvarcima, to ne znam šta su čvarci, krvavice i tako, to je nešto, kobasica, ta naša domaća, divljač, piletinu, naprimjer, se su mirisali, ne mogu prosto da dođu sebi da ta piletina tako miriši. Fruškogorska lugarnica privlači i veliki broj kompanija, jer je pogodna za organizovanje team buildinga, seminara i drugih skupova. Zbog svega toga, u toku su planovi da se proširi njen kapacitet. Obišli smo imanje, na imanju ima jedna kuća, tu želimo sada adaptaciju. Na toj adaptaciji će biti, tu sam ušla u jedan program, tu će biti možda 18 ležajeva, sala i šta želim da brendiram, kobasicu, kulen, neke naše domaće proizvode koje će baš ići Lugarnica, sa imenom Lugarnica i gde će biti poznato, nadam se, u celoj Srbiji. Tako da, to su mi sad ponudili, taj jedan program koji Republika je raspisala, pa ćemo videti šta će biti u tom segmentu mog poljoprivrednog gazdinstva. Jer zaista videli ste lepotu i ima. Ovo sve radimo do sad iz naših sredstava i to teško je, normalno, ali ima dosta imanja za dosta sadržaja, počevši od tog jezera za sportski ribolov, tako da bit će staze za šetnju, još nekih sportskih terena, tako da nadam se da ćete doći ponovo pa da ćete pratiti to naše. I mi se nadamo da ćemo se uskoro vratiti u Fruškogorsku lugarnicu, kako bismo još jednom okusili gulaš od divljači, uživali u dobrom vinu i razgovorima sa marljivom i prijatnom domaćicom Ljiljanom. Do sledećeg viđenja.